Moj današnji gost je Stefan Unić, mladi inovator i pronalazač koji danas puni 24 godine. Ovo će mu biti poklon od naše redakcije za rođendan na ovaj razgovor, a svesni smo da nam mladima svet ostaje. Stefan sasvim izvesno ima mnogo toga da nam ponudi. Razgovarat ćemo o njemu, njegovom životu i njegovom izumu za koji je već dobio nagrade, kao i o izumima koje će nam on tek predstaviti. Zdravo Stefane, hvala ti što si se odazvao našem pozivu da budeš naš gost. Srećan ti rođendan prvo. Dobar dan i vama, hvala puno na pozivu, hvala čestitkama. Zadovoljstvo je biti gost vašeg YouTube kanala, veliko mi je zadovoljstvo. Kaži mi, kako si ti uopšte počeo da se interesuješ za nauku, tehniku i da uopšte prčkaš sa tim stvarima, da tako kažemo, od malena, da budeš mladi izumitelj? Pa, to je sve došlo sasvim slučajno, obzirom da sam ja dete tako da mi jedno vreme nismo imali internet, ja sam puno voleo da čitam, posećivao biblioteke, tako da sam tu pronalazio informacije, a posle kada sam imao stup internetu i kada je posle sve bilo drugačije i mnogo lakše. Meni se niko njime bavio, tako da ja sam, što se kaže, odlučio sam da svoj život posvetim inovacijama, istraživanju, nauci, jer sam vidio da to volim, da mi tu leži i da tu volim svoje slobodno vreme da upražnjavam, znači u nekim korisnim stvarima, tako da sam se za to odlučio. Nisam kao neki koji vole 4-5 sati da provode vreme ispred telefona, ja više volim, na primjer, tih 4-5 sati da prevedem ispred knjige, volim da čitam, i to je ono bilo što je presudno da se bavim ima. Život je mnogo da se čita literatura koja neka nije dostupna na internetu. Ti si poznat po svom izumu koji se zove personalizovani orgonit. Kako si uopšte došao na ideju da tako nešto stvoriš i prvo nam objasni šta on podrazumeva? Tako je, personalizovani orgonit je prvi projekat koji sam naravno radio, ja sam autor tog projekta, ali sam u sklopu sa svojim profesorima, sa svojim mentorima radio na tom projektu. Sam ja radio tu projektnu tehničku dokumentaciju i taj projekat sam predstavio širom sveta, a najviše pažnju privukao na sajmu u Budimpešti gde sam i dobio titule, a po povratku u svoju zemlju sam takođe dobio Oktobarsku nagradu za taj projekat. Koje to godine? 2010. godine u Budimpešti, bilo je jul, avgust, a vratio sam se u septembru i u oktobru sam dobio Oktobarsku nagradu. Znači to je sve se desilo tako 4-5 meseci u tom opsegu. A inače ja sam taj projekat radio 15. godine. Znači veliki rad je stojao prethodno. Isplatilo se uglavnom tako što nisam financijsku moć odmah da vam kažem, ali toliko za taj projekat toliko koji trajao da sam imao pomoć financijsku, primjer koji pisanje projektičke je bilo sve mnogo lakše. Ali pošto to nisam imao, to je išlo teže, ali došli smo do kraja. Meni je najveća satisfakcija to što je neko video to što radio, što me odlikovao, znači što mi je dodelio, to je meni najveće priznanje da nastavim dalje, da se borim i da... Jel možeš da nam objasniš šta je u stvari to personalizovani orgonit? Njega čak zovu po tvom imenu Stefonit. Šta nam on nudi? To je zaštita od zračenja, koliko sam ja shvatila. Odmah da vam kažem, ja sam dodao da bi to bio kao logo ovog proizvoda, pošto tamo zahtevi za patentiranje uređaja traže da taj proizvod neki svoj, tako da sam ja odlučio da to bude bila moja ideja. Pošto ja sam se odlučio da to bude baš ti uređaji koji su za zaštitu od
zračenje. Danas je 20. vek, vek interneta, vek televizije, telefoni, to je sve lepo i to je odlično. Sada nađem neko korisno rešenje, ne kako bi eliminisali to zračenje, to nemoguće eliminisati, već kako bismo ga ublažili. I došli da to može da se radi ovih pasivnih uređaja koji se nukleruju ništa. Sada, ja sam nakon istraživao i nailazio sam i neki da to može. Ja sam bio i u pasci sa vrhunskim profesorima koji su na fakultetima, diplomirani inženjerima, gde smo radili smeša koja bi se pravila, kristali koji bi se ubacivali kako bi ti uređaji radili. Jer potom tih uređaja izvora elementnog zračenja, recimo vizora, rutera, mobilnih telefona, zračenje se umanjuje. Tako da, naravno, mi ne možemo to zračenje potpuno eliminišemo, ali možemo koliko toliko, bilo koliko, da ga umanjimo. Tako da, ja sam želeo da to budu neki ekološki projekt, isto pre neki projekt u vezi prečišćavanja vode, ali kad sam vidio da to ne pije vodu, da je puno toga na tržište, došao sam ideju da to bude personalizovani organit, zato što je to više potrebnije nam ti neki drugi projekti. Ti dolaziš iz malog mesta pored Trstenika. Kako je uopšte moguće, žela bih da razbijemo taj stereotip da ljudi mogu da uspeju samo kada su u nekom velikom mestu gde su im dostupne biblioteke i sve ostalo. Kako si uopšte ti počeo da se razvijaš i sa koliko godina si kod sebe otkrio taj talenat? Odrastao u jedan deo svog života sam zapravo proveo u Novom Pazaru, pošto mi je majka iz tog kraja. Tu sam jedno vreme išao u školu, posle smo došli ovde gde sada živim u Trstenik. Tako ja potičem iz malog mesta. Ja nisam izabrao da živim u Trsteniku, izabrao je Trstenik mene. Ja nisam izabrao da se bavim, izabrao je mašinstvo mene, tako da sam želeo da ovde ostanem i da ovde gradim svoju karijeru. Zato što jedan profesor mi je rekao, Stefan, ja sam želeo da odem u Beograd, odmah da vam kažem, to je ipak veliki grad, to je centar Srbije. On kaže, Stefane, ne stanuje sve u Beogradu i u krugu dvojke, postoji mladi i takvi ljudi van, ja bih te preporučio da ti ostaneš ovdje u Trsteniku, da ovdje gradim karijeru. Ja sam ga poslušao. Iskreno da vam kažem, ja sam dete koje je živjelo na selu, ja se tim mislim. Zato što puno toga sam naučio, puno toga korisno učio nas, družim sa drugama i idem, ja sam znači nastavio, završio sam osnovno, sada sam na masteru i u Trsteniku, nisam školu želeo dalje da ostanem. Ako me pitate zašto, bit ću iskren, ja imam taj problem da se vežem ovde za mesto gde živim. To nije malo kažem, ali ja sam takva osoba, tako da sam da ostanem ovde i lepo. Kako izgleda život mladog čoveka u selu? To danas mladim ljudima u gradovima izgleda gotovo nemoguće. Kako ti sebe vidiš? Pa, obzirom da i radim i studiram, moj život je malo turbulentni po tom pitanju. Radim danima, su nam nastaviti vikendom, subot, tako da subotom i nedeljom sam volim. Vreme je uglavnom u večernjim satima ili podne da to završim te obaveze koje imam, a moj dan počinje normalno, idem na posao. Jedino što u početku problem da me sa komšima koji me čudno gledaju, kažu, Stefane, mi ne možemo da verujemo, kažu, kako si ti normalno kao što je spominje. Ljudi misle da ljudi koji su u medijima, koji su ili lični, drugi život. Ja sada, jedno vreme, što sam sada popularnost u medijima i što sam time postao poznat, to kod mene ništa nije bilo. Dalje živim ovdje sa drugim, imao sam jednog drugara je puta dao neke izjave i bio je na televiziji. Sada mi njemu se javljam i kažem dobar dan, a on mene čudno gleda, kaže, jeli, kako ti to, zašto ti to meni javljaš? Mene pomno stvarnost i to što sam
medijima nikad podiglo ni visine, da ja sad mislim, ja sam i bio Josko Stefan Unić, tako da otvorilo mi je neka vrata, to odmah da vam kažem, danas mi je moj rođendan i nije lepo da lažem. To mi je naravno otvorilo neka vrata, a to mi je uglavnom najviše tražio, uvek kada sam tražio pomoć, ja sam tražio da mi omoguće da posećam različite sajmove, da mogu da putujem, jer meni je to bilo najpotrebnije, da bi bio u koraku sa vremenom, da bi bio u koraku sa trendom, što se radi o pitanju nauci u svetu. Jel ti to omogućeno? Istraživači, inovatori. Jel ti to omogućeno? Pa omogućen, u početku dok nisam tražio nije bilo, ali kada sam ja odlučio da se obratim i za pomoć, kada sam ja i koji kontaktirao i slao mailove, slao dopise, ja sam dobio jedan vid podrške, taj vid podrške je bilo upravo to, znači mogućnost da ja mogu da posetim te sajmove, jer ja prvo financijski sam ne mogu da odem na sajam, na primjer, koji se održava u Italiji ili Budimpešti, to zahteva jako puno sredstava, recimo prvo smeštaj, drugo prisustvo tim konferencijama koje koštaju, na primjer konferencije da biste vi prisustvovali košta 500 ili 300 plus smeštaj, to nisam imao, ali tu na stvari može naučiti da bi bili u korak, kao što kažem, sa time čime želite. I naravno, pošto sada je ovakva situacija, nisam pući godinu dana nikuda, uglavnom su to online sastanci i trudim se kada imam vremena da prisustvujem i da te zanimljive teme koje se mene naravno tiču, ne prisustvujem svemu, nego samo ono što me interesuje, da probam da naučim nešto dodatno. Što se tiče novih tvojih izuma, sa čim možeš da nas obraduješ? Šta ti je sledeće u planu ili možda što si već stvorio, a da mi za to ne znamo? Radio sam jedan projekat prečišćavanja filteri, to su znači jedan projekat koji bi bili za prečišćavanje zagađene vode, govorimo o ovoj fekalnog porekla, kanalizacionoj vodi. Tu sam stao na tom projektu zato što sam imao problem u vezi nekih tih jedinjenja, kako bi ti filteri bili od kojih sastojaka i tu naišao na puno problema i imao sam jednog vrhunskog profesora, diplomiranog hemičara, doktora, koji živi na Banjici tu u Beogradu i došli smo do mnogih rešenja. Naravno, išli smo kod njega na razgovor, ali sada kada je došao red da se radi ta projektna tehnička dokumentacija kako bi distribuirali, to malo teže ide, tako da sam sada malo usporio i iskreno da vam kažem, nemam toliko ni vremena zbog obaveza kojih imam, ali trudim se da budem na raspolaganju mladim ljudima. Ja sam mentor mladim naučnim timovima, mladim ljudima koji se bave inovacijama, tako da i sa njim imam puno posla. To radim, znači, kako bi im pomogao. Naravno, ja to ne naplaćujem, već je to moja dobra volja, zato što Srbija ima puno mladi talentovane dece koje ne znaju kako da krenu, tako da ja u tom segmentu pomažem, jer ja sam neko koji je iz malog mesta uspeo nešto da odradi. Prvo, iskreno da vam kažem, i mi koji smo, sada se vraćam na odrastanje, kada smo živjeli, i mi smo teško živjeli i u mom kraju je bilo puno mladih ljudi koji i sada ima 3-4 koji su vrhunski oblasti, su odličnici koji su upisali srednje škole, ali nemaju sredstava, na primjer, da nastave dalje sa daljim usavršavanjem i to je jako tužno. Ja pokušavam maksimalno da im pomognem kako da izađu iz te situacije i da svoj rad predstave. To je najvažnije, da oni predstave njihov rad, da se vidi šta su oni radili i zašto su se oni trudili. Danas je takve dece puno u našoj zemlji. Još jedna stvar u kojoj si ti srušio predrasude, to je zapošljavanje. Ti si nekoliko dana nakon završenog fakulteta se zaposlio u Trajalu, koji je jedan gigant, da tako kažemo, i došao si u situaciju da kad te vide kolege, pošto imaš samo 23, evo danas 24 godine, da te pitaju preko koje si ti to debele veze ovde uspeo da dođeš. A šta ti kažeš na to?
Ja jesam imao vezu, odmah vam kažem, a to je bila diploma i dobar uspeh. To je bila jedina moja veza da se zaposlim. Evo, iskreno vam kažem, ja sam po završetku škole, znači ja sam po zvanju strukovni inženjer mašina, završio sam, sećam se dobro, 20. i 30. i već 4. se počeo rad. Naravno, nekoliko dana sam obavio te preglede i to sve što oni zahtevaju. Tako, ja sam želeo da se bavim mašinstvom, naravno odabrao da upišem visoku školu, mašinsku školu, jer sam mašinstvo, moj deda je mašinac, moj pradeda je bio mašinac, tako da ja nastavljam tu tradiciju. Naravno, volim mašinstvo, ja volim da se bavim, znači ja radim posao u struci, mašinstvo, a pored toga slobodno vreme, kao što sam rekao, provodim inovacije i istraživanje, jer ne postoji zanimanje da budete vi inovator i istraživač, ne postoji to zanimanje i od toga ne možete da živite, to može da vam bude, što se kaže, nešto dodatno, negde gde možda imate svoje vreme, a to koji radim, to je isto i verujte, jako volim taj posao. Ja da u Srbiji postoje mnogi eksperti koji su i za mašinstvo, i za tehnologiju, i za hemiju i tako dalje. Ja sam ekspert u svojoj oblasti, samo u mašinstvu, jer ja to volim, zato sam se školovao i to radim. I ne trudim se da budem ekspert u nekim drugim oblastima. Ja volim ono što sam završio da radim. Ti si veoma skroman, živiš u selu. Stvari koje ti umeš da napraviš, odnosno tvoji izumi, mogu da imaju širu i globalnu upotrebu. Postoji li nešto što praviš sam za sebe, za svoju kućnu upotrebu, kako bi ti život u selu i u prirodi, u druženju sa životinjama pomogao? Šta je to što napraviš za sebe samo? Da, ja puno pišem. Ja volim puno da pišem. Do sada još nisam objavio nijednu knjigu, tako da planiram da u skorije vreme, sada ne znam kada, svoju knjigu koju pišem objavim. Ništa neću otkrivati sada o čemu se radi, inače knjiga je jako zanimljiva i ima veliki broj strana. Tu je, evo, reći ću vam da sam tu opisao svoj život, da sam tu opisao kako sam odlučio zapravo da se bavim ovim čime se bavim, šta je bilo to presudno, zašto baš zašto ne nešto drugo i tako dalje. Pošto ja živim na selu, mi naravno imamo puno životinja, ovde smo okruženi i šumama, okruženi smo jastrebcom, okruženi smo gočom, željinom, glediškim planinama. Znači, oko nas su svuda planine, a mi smo dali kao na stadionu, oko nas su tribine. Tako da je ovde svež vazduh i ovde je mnogo lepo. Inače, selo Stopanje se nalazi na 15 km od Kruševca i 12 km od Trstenika, tako da nam je dostupan i opština grad Kruševac, to je Sremskog okruga. Ovde stvarno, meni je ovde lepo da živim. Ja naravno kada mnogo dosta idem za Beograd i za Kragujevac, zato što tamo se održavaju sastanci i te konferencije koje su u našoj zemlji. Naravno, često sam go na Mašinskom fakultetu u Beogradu i na fakultetu tehničkog nauka u Kragujevac. Takođe ima puno tugara, a imam i puno koji su sada postali asistent, tako da sve ono, da sam stalno sa njima u komunikaciji i sve ono što njima je potrebno je tu na raspolaganju, što je meni potrebno, oni su tu na raspolaganju. Ja ko voli da bude u komunikaciji, ko voli druženje sa ljudima, jer tako mogu da rešim probleme. Ako sam dobro shvatila, ti si i politički angažovan, da si odbornik u tvom mestu, je li to tačno? Da, jeste. Šta bi ti promenio? Ja sam se načao puno... Jako mi je drago što ste me to pitali. Ovako, ja sam, pošto niko se nije bavio politikom, niti mi je ko branio da mi kaže Stefane, može se baviš politikom ili ne možeš da se baviš politikom. Ja sam načuo puno priča da nije dobro da se čovjek bavi politikom. Su mi, evo komšija kaže, šta misliš Stefane, zašto se kupuje BMW? Zato što ima 3 slova ili zato što je iz Nemačke? Pa ja kažem, ne znam.
Kaže, kupuje se zato što te svrstava u krug moćnih ljudi, onda si u većem staležu, onda si više poštovan. A kod nas, pošto ne možeš da kupiš BMW, ti si više poštovan ako si u politici. Ako lažeš, odlično si poštovan. Ako strašno dobro lažeš, onda mnogo poštovan. I kada sam puno priča načuo, žednog čoveka ne možeš, pamet čoveka ne možeš 2 puta žednog da predeš preko vode. Ne može. Tako da nisam glavi presekao, je bilo dobro. Vidio da je politika mesto gde vi može nešto da promeni. Ja sam ušao u politiku, se čuo glas mladih u mojoj opštini i glas mladih u zemlji. Oni se, znači, u opštinu i za mesto i za opštinu. Zbog toga kako bi čuo taj glas mladih. Sad bih promenio, ima puno toga što bih promenio, recimo da postoje neke organizacije koji će da se bave mladim talentima, a ne to samo da recimo da to bude samo pred važne događaje, već 365 dana, ne mora baš 365 dana, ali da postoji znači neka organizacija koja će da bude stalno na raspolaganju mladim ljudima i da probleme koje ima prenose dalje. Ja koliko je u mojoj moći, ja to činim i naravno da to prenosim dalje. Sada meni je drago ko to da čuje i da pomogne, da finansira neku, da se na primjer napravi neka organizacija, ali ne pričam ja to samo konkretno, pričam da to je ideja na mesto u našoj zemlji. Jer ja mislim da je organizacija za sada u našoj zemlji. Mediji su objavili da si ti imao prilično teško detinjstvo, imao si jednu saobraćajnu nesreću koja te je donekle onemogućila da radiš neke stvari koje bi možda želeo da radiš. Šta je ono čega se najviše sećaš iz detinjstva i šta je ono što te je opredelilo da danas budeš samo svoj i tako skroman? Evo, reći ću vam to teško detinjstvo se podelo da smo mi prepožili Šeru gore, nije bilo, tada nije bilo ni asfalta, to se sada nešto bilo, vrlo struko je bilo, je već bilo privilegija za nas. Od kuće do škole bilo mnogo pešačenja, da se i posle mora se da mi idemo onda drum i tako dalje, bilo je znači teško, bez tih finansijskih sredstava i tako dalje. I kada smo došli, sada to se sve promenilo, sve je bilo drugačije. Ja nikada u životu sam i sada nešto da sam negativno mislio, ne, ja sam uvek sam gledao pravo i uvek sam gledao da te probleme zaboravim. Jer sam vidio da su neveri onim čime ste postigli, ne prepreke koje se na tom putu do tog uspeha sklonili. Prepreka je bilo puno, sada raznih prepreka je bilo ikada, ali naravno upornik koji onaj koji ima cilj, koji je uporan, on će da dođe do tog cilja. Imao sam jako puno prilike u životu da upoznam puno javnih ličnosti, puno ljudi koji su i glumci, i koji su radi, i koji se bave naukom, i ljudi i u inostranstvu, i u našoj znači, to sam sve omogućio, to sam ja sve sam u životu postigao, ja nisam imao toliku pomoć, zato što sam bio uporan i zato što sam želeo nešto da odradim. Ja sam recimo od svog džeparca odvajao da bih mogao da posetim, naravno nije to bilo dovoljno sredstava, ali sam odvajao, nisam želeo da kupujem užinu, želeo sam da odvojim novac, da odem negde, želeo sam nešto da vidim, želeo sam da vidim kako se tamo radi i da to donesem ovde, da to implementiramo ovde. Znači, takav si. Tako da, probleme, kao što sam rekao, bilo kada sam imao to u saobraćajnoj nesreći, imao sam taj problem sa kičmom, ali to se sve kasnije regulisalo, tako da sada se
to sve zaboravimo i da idemo napred. Ne može da se gleda pozad. I šta bi za kraj bila tvoja poruka mladim ljudima? Pa ja iskreno da kažem ne volim toliko da dajem poruke jer svi smo mi različiti i svi imamo neke svoje vidike. A ono što bih želeo da poručim mladim ljudima je da rade ono što žele, da ne odustanu od svojih ciljeva i da u životu. Ja sam recimo 75 puta pisao neko ministarstvu kada mi je nešto treba, ekologije, ministarstvu šumarstva. Prvi 50 puta nisam dobio odgovor. A tek posle 52. put sam dobio odgovor. Eto, iskreno. Ali sam bio uporan, pisao sam, znači, uporno sada da li se isplati ili ne isplati, sad, ali meni dobio odgovor. Eto, posle 50 puta, 52. dobio odgovor. Tako da, ali nisam odustao od tog cilja. Ja sam nekako pokušao da ostvarim. Tako da, bila da rade ono što vole, da idu onu koju žele i čime žele da se bave, ne može nikada na silu. Ako žele da budu sutra diplomirani inženjeri tehnologiju, pisat će taj fakultet, ako žele da chemičari, taj fakultet žele da budu u medijima, pisat će političke nauke i tako da. Znači, ono što žele, da ne slušaju nikog, nek već da slušaju sebe. Odlično. Jer to je njihov život. Ovo je možda bila najbolja poruka za kraj. Čuli ste našeg mladog izumitelja Stefana Unića. Nadamo se da će i drugi mladi krenuti njegovim stopama. Hvala puno, Stefane, na ovom gostovanju i puno sreće u drugim izumima. Zahvalim, Dragana, hvala i vas u javnosti. Zadovoljstvo mi je bilo gostovati kod vas, kod medija koji je autoritet u svome poslu i želim uspeh u ovoj 2022. godini, da budete najbolji, vi ste sada odlični i sve najlepše vam želim. Hvala.